Kada ste tinejdžer, vaša jedina obaveza je da idete u školu i da zatim na najbolji mogući način iskoristite svo slobodno vreme koje vam je na raspolaganju. Međutim, nije baš uvek tako, barem ne u njenom slučaju. Zamenila je slobodno vreme sa teniskim reketom i lopticom. Dok njeni vršnjaci odrađuju školske obaveze, druže se i igraju, ona je na treningu ili na turniru. Njen cilj je jasan, da bude najbolja. Odličan je đak, a još bolji sportista. Ona je Mihajla Đaković, prva tenisarka Srbije u uzrastu do 14 godina. Moj moto je da samo radi u ponos može da dovede igrača do nekog većeg nivoa. Sa svojih 7 godina načinila je prve teniske korake u rodnoj Novoj Pazovi. Nedugo zatim odlučila je da se oproba u ovom sportu, a trenutni rezultati pokazuju da u tome nije pogrešila. Tenis sam počela da treniram sasvim slučajno. Drugarica mi je rekla da bi to bilo lepo da bi se našla u tom sportu i mene je tata odveo na teren i ja sam, kad sam uzela reket, znala sam, svidelo mi se i onda tako, slučajno. Reci mi, šta tebe čini srećnom kada je tenis u pitanju? Pa volim da pobeđujem kao i svi, volim da treniram, da idem na turnire, sve u vezi tenisa. Njen tempo života nije lak. Dan joj se sastoji od 2 do 3 treninga dnevno, kao i od odlaska u školu. Ustanem ujutru oko 7:30, doručkujem, spremim se, krenem na trening u 9 pošto idem u Beograd. Tamo sam od 10 do 12, onda kad završim trening, presučem se i sve to. I u kući sam oko 1, jedem i onda idem u školu oko, u školi sam oko 1:30. Kad školu završavam oko 6:30, posle škole idem opet na jedan trening koji traje od 7 do 8:30, dolazim kući oko 9, onda se malo smirim, opustim i idem u krevet. I pored mnogobrojnih obaveza, Mihajla je odličan đak 7. razreda osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Mi evo u školi pokušavamo na neki način da budemo koliko je moguće fleksibilni i da omogućimo Mihajli da stigne obaveze one koje ima, da kažem, kao učenik i obaveze koje mora da ispunjava jer je osnovna škola obavezna, a naravno ona ima deo obaveza i to ne mali koji mora poslije nastave da stigne na treninge, naravno tamo prema Beogradu. I jeste to sve teško, ima tu odricanja, ali se mi nadamo da će Mihajla u tome uspjeti i u razgovoru naročito sa ocem često vidim da Mihajla ima veliku želju, a i sama ta želja i trud i rad je dospio do ovog nivoa koji već ona ima. Imali smo problem u smislu da Mihajla ne dolazi u školu, pa onda recimo da nastavnici izađu u susret u smislu da ne odgovara odmah, nego da eto napravimo par dana, nedelju dana pauze dok ona ne postigne to da nauči. Zato što, mislim, deca su takva. Nisu pitali danas nju, nego su pitali mene, na primer. Ili tako, meni nisu dali kontrol, njoj su dali, tako nešto. Tako da je to bilo onako malo borba. Sad smo došli na taj nivo. Mihajla je, da kažem, opravdala to zato što ima uspeh kakav ima, igra za reprezentaciju. Sad su oni onako, da kažem, da smo svi ponosni na nju i generalno nemamo sad problem. Tako da je to otprilike borba, ali uklapa se ona super tu. Mislim, pomažu i drugari i drugarice što se tiče toga da uzme sveske, da treba, nekad treba nešto da se objasni, pomogne i tako to. Koliko sam mogla da steknem utisak od Mihajli, da je ona veoma dobar đak, da se dobro snalazi što se tiče same geografije i uspeva da usklađuje treninge sa nastavom, tako da svaka pohvala stvarno za njen rad i trud kako na treninzima, tako i u školskim aktivnostima. Ja u razgovoru sa nastavnicima i sa kolegama koji naročito predaju Mihajli pokušavam da kažem da je zaista lepo čuti i lepo imati učenika koji pohađa ovu školu i da budemo koliko je moguće fleksibilni jer svi se radujemo kad gledamo i kad čujemo za Đokovića, eto očekivati i da Mihajla krene njegovim
stopama. Mi se nadamo da ako ne bude bolja od Đokovića, da bude barem kao Đoković. Odrekla sam se druženja s društvom i škole. Trudim se da budem odlična u školi i da stižem, ne sve da naučim, ali dosta toga. Koliko je teško odreći se praktično društvenog života, da nemaš toliko vremena da se družiš sa drugaricama i drugarima? Pa teško mi, ali opet tenis. Tenis je ipak najveća ljubav kod tebe. Da. Mihaela je dobra drugarica, družim se s njom, mislim idemo od prvog razreda zajedno, znali smo se pre i trenirali smo zajedno i stalno smo zajedno. Njoj mogu sve da kažem i ona nikom neće drugom reći. Imamo puno tema za razgovor i uvek nam je zabavno. Svima nam nekako uvek fali malo odmora. Kako je kod tebe? Pa, volio bih da imam malo više vremena za društvo i za sve, ali tenis je takav sport da nemaš vremena ni za šta, nego samo za tenis, za treninge. Kada pronađeš ipak tog malo slobodnog vremena, šta voliš da radiš u tim trenucima? Pa najviše volim da se odmaram, zato što mi to najviše fali. Nekad volim da izađem s drugaricama, s društvom. Šta podrazumeva tvoj odmor? Kako to izgleda? Da li je to samo spavanje ili gledaš filmove? Ne, više gledam filmove i odmaram, ležim. Da li u slobodno vreme gledaš tenis? Da, stalno gledam tenis, stalno. Znači, ne može da ti se onako smuči tenis, nikad? Ne. Da kojim slučajem ne treniraš tenis? Da li postoji neki sport kojim bi se drugim bavio? Pa, ne znam. Volim košarku da gledam, ali možda bi se bavila odbojkom ili ne znam. Od maja meseca 2014. godine počela je da sarađuje sa bivšim trenerom Janka Tipsarevića, Jelena Janković, kao i njenog sugrađanina Dušana Lajevića. Kada je Mihajla došla kod mene, ona je bila dosta, to se kaže u sportu, sirovo dete. Znači, dosta sposobna, brza, okretna, ali teniska je bila slabo obrazovana. I sad lepo prihvata sve te novine koje radimo, razvije se, radi i kondiciju i postepeno se razvije, postepeno se formira u igrača. Ona je agresivna igračica. Ona po svom temperamentu veoma emotivna i agresivna igračica. Znači ona ne voli duge poene, ne voli dugu razmenu. Ona želi da dominira, želi da osvaja prostor i želi da pritiska protivnika i želi da osvaja poene. Što je u principu tendencija savremenog tenisa. Znači, u zadnjih 5-6 godina, pogotovo u ženskom tenisu, došlo do velikih transformacija gde su igračice postali mnogo agresivnije nego što su bili ranije. I tako da trenutno ona se uklapa u taj, da kažem, u taj projekat koji može da se ostvari. Trenera bi opisala kao strogog, jako strogog trenera. Dobar je što se tiče tenisa, jako uspešan. Trenirao je Novak, Anu Ivanović, Jelenu Janković, Janka Tipsarevića i Dušana Lajevića. I jako sam zadovoljna što se tiče treninga. Nju karakteriše igra s osnovne linije, napadački tenis i realno dobro kretanje. Mihajla je nedavno po prvi put zaigrala i za reprezentaciju Srbije, čime je pokazala da tenis za nju nije više igra kao što mnogi danas to misle. Kako si se osjećala u tim momentima kada su ti javili i kada si dobila poziv uopšte za reprezentaciju? Pa, osjećala sam se predivno. Bilo je super. Odigrala sam državno, igrala sam finale i mislila sam da nisam bila sigurna da ću igrati za reprezentaciju, pošto sam izgubila u finalu od Olge Danilović. I kad sam dobila taj poziv, bila sam jako presrećna i zadovoljna mojim uspehom. To je sada najviši uspeh. Već si odigrala jedan meč za Srbiju. Da, odigrala sam jedan meč protiv Hrvatice koji sam pobedila. I nažalost nismo prošli dalje zato što je Olga predala meč, bila je bolesna. Reci mi, kakav je osjećaj bio kada si prvi put ostvarila pobedu za Srbiju? Dakle, prvi put si nastupala za Srbiju i na prvenstvu si ostvarila jako veliku pobedu. Pa ne znam,
osjećala sam se predivno, ne mogu to da uporedim ni sa čim. Kako su reagovali tvoji dragi ljudi, tvoja porodica, prijatelji? Šta su ti oni sve rekli? Pa oni su bili isto jako presrećni i zadovoljni što si nas stigao do tu, dotle i... Pored toga što si postala reprezentativka Srbije u tenisu, ti si u konkurenciji do 14 godina prva u Srbiji. Da li ti to sada već postaje onako malo i opterećenje s obzirom da si prva i moraš da odbraniš to mesto? Pa, donekle mi je opterećenje, ali sad želim da budem još bolja u Evropi i da dostignem tu neki vrh. Nažalost, reprezentacija se nije plasirala u završno takmičenje jer prva igračica Srbije Olga Danilović se razbolela i morala da preda taj meč i samo je to bio razlog zašto reprezentacija se nije plasirala. Ali Mihajla je lepo se pokazala u te zadnje vreme i da kažemo dajala sebe nadu i pravo da onako malo ozbiljnije uđe u svet tenisa. Jer konkurencija je dosta teška, žestoka, u svakoj zemlji, u svakom ćošku planete svi žele da naprave vrhunske rezultate, da postanu veliki igrači i konkurencija je teška i treba mnogo truda, lada, zalaganja, odricanja, što deteta, što roditelja, što trenera da bi se nešto uspelo da se ostvari. Reci mi, za sam kraj, šta ti je najveći san kada je tenis u pitanju? Najveći san mi je da dostignem, dostignem vrh na WTA, da budem kao Serena Williams, da budem broj 1 i kao Novak Đoković u muškoj konkurenciji. Da li već sad sanjaš da osvojiš određeni Grand Slam turnir? Da. Koji bi to bio turnir? Svi. Svi? Svi, možda posebno. Australian Open ili US Open, ne. Njen cilj je jasan, da jednog dana bude najbolja. Iako do cilja ima još puno, njenom voljom, željom i upornošću, Mihajla daje sebi za pravo da veruje u stvarenje svog cilja, a nama obavezu da je podržimo i verujemo u nju. Jedno je sigurno, naša opština će zasigurno imati u budućnosti još jednog odličnog tenisera pored Dušana Lajvića. Mihajla Đaković, devojčica od koje se mnogo očekuje. Volim tenis.